bolan poraz i nadam se da završite. Bolan poraz, težak meč za nas. Kao što rekao, ponavljam se opet, bolan poraz, završnica loša. Ceo meč je onako bio za nas. Jako sporo smo počeli, jako bez energije, bez... Onako, osetilo se dosta tu svega, znate već o čemu se radi, ali da ne tražimo sada alibi kroz sve, kad sagledamo cijele obe utakmice, mislim, ova zadnja moja lopta, ne znam šta kažem, ali moglo je bolje. Jesi razmišljao da šutneš ili si bio... Razmišljao sam prvo da šutnem, mislim, ali sam ušao dole i ne znam, vidjet ću šta sam uradio, ni sam ne znam. Jako loš mi je osjećaj jer nisam uputio šut uopšte, završio sam tako što izgubio loptu, mislim, glupost. A dobro. Pa ništa, svaka čast. Ništa, čestitao meni. Stvarno, borimo se stvarno. Već 3-4 utakmice. Što nas je tu? Zajedno smo i... Samo nismo to krunisali još. Šteta, mislim. Imali smo prilike i sad. Mada ova utakmica, imali smo šanse i u Solunu da je završimo drugačije. Imali smo veću prednost dole, bili smo kompletni dole, imali veću prednost. Nismo je održali, imali 10-12 razlike, primili dve trojke u zadnje dva napada, maltene dole. I evo, ovde vratimo se i... Loš napad.